ne odustajete lako od svojih zamisli, nešto što možda i niste sticajem nekih drugih okolnosti uspeli da realizujete ranije u vreme vaše velike one kulturne manifestacije koju svake godine održavate i koja je postala iz tradicionalna, malo kasnije eto nas opet na saboru stvaralaštva žena Srbije i starih zanata. U okviru one letnje manifestacije likovnog pesničkog stvaralaštva trebala je odmah da se nastavi i ova manifestacija Sabor stvaralaštva žena Srbije i starih zanata, no međutim vremenske prilike su bile te koje su eto tako morale da odgode tu manifestaciju. Upravo porodica Jakšić i njeno udruženje Moj Srem, porodično udruženje, tu manifestaciju će održati 18. septembra, sada u subotu, sa širim programom nego što je bilo predviđeno u avgustu mesecu. Iako ste naravno odavno planirali ovu manifestaciju i u principu, kako se to kaže, zaključili spisak učesnika, vi imate onu slatku muku da vam se, iako je u subotu ta manifestacija i sinoć, možda i danas se desi da vam se prijavi neko novi. Jeste. Pa imamo svakog momenta javljanje da se ljudi uključe u ovu manifestaciju. Evo ja sam bio skoro, sinoć sam upravo bio, i tu se naši neki naši građani iziđe pa kažu, a možemo li mi doneti nešto da prikažemo? Pa nemojte da se ponavljamo u nekim stvarima. Ne, ovo niste videli, ovo ne znam, samo je to tako i tako. Dobro, dođite. Verovatno će i danas biti toga. Pa nije bitno da oni izlože, neka dođu. Bićete i vi tamo, naša kuća televizije, jeli? Pa da se vidi nešto u smislu toga, te turističke ponude naše opštine, da možemo da prikažemo i da to ovako malo šire publikujemo. I za kraj, kako izgleda vaš poziv za subotu svima? Pa evo vidite, svima koji neće izlagati, već da doći da uživaju. Mogu samo da kažem ovako. Dobro nam došli svi koji imate interesa za umetnost, za stvaralaštvo, za stare zanate, volju i želju. Vrata su otvorena, pa izvolite doći, mi vas čekamo. Manifestacija počinje zvanično u 1 sat popodne, ona je pod pokroviteljstvom Ministarstva poljoprivrede Republike Srbije i manifestaciju će otvoriti državni sekretar u Ministarstvu poljoprivrede Željko Radošević. Biće u kulturnom programu, biće ovih sadržaja. Pa vi izvolite, eto pozivamo sve.